Kako francuski otleta prečešte? Šta još ne znamo o tebi čoveče? To sam, slao sam, on nije video, brate. Sad sam krenuo projekat neki, izbacio sam prvi spot za Renault Clio. Ovaj stvar. Isto sam alter ego napravio. Sad ste sponzori? Lulu. Su ti sponzori Renault? Ajde, ti si za Renault 4, ali Renault... Renault, pa nekako mi je ono išlo. Tako da imam sad ceo album izbacio na francusku. Brate, ti ima album na francuskom, svaka čast. Mislim, ovo je izmišljeni francuski, naravno, nema... Ko piše, brate? Ja. Marena Tucaković, ne? Ne, ja. Ti? Ja. Ne baca pri na srpskom, ali za toga kida na francuskom. A šta da se kandiduješ za predsjednika u francuskoj, a? Veš, namazan. Neozbiljno, čekaj, brate. Odakle sad ta priča francuski, šta ti je, brate? Pa, brate, nemam pojma, nešto mi se mota po glavi sve vreme. I taj francuski, i nemački, i italijanski, hoću da... Sviđa mi se njihov rep, ne znam da pričam njihov jezik, ali veruj mi kad budeš čuo... Ti je Evropska unija. A jesam, što je najgore, imam slovački pasoš, ja sam poluslovak, razumiješ, meni keva Slovakinja. Stvarno? Daj dovezemo neki auto, nešto... Ajde, i to radim, brate. Idemo ti je, da doteram. Neko si u tim akcijama ovih dana. Čuješ, brate, ja se zezam, on kaže, pa to radim, brate. Pa ništa, onda na... Šta mi još, što ćemo da što znači o tebi? Na Instagramu... Ugostitelji, ono, ma da. Na Instagramu profil Ljubi Čika, poručite neki auto slobodno. Tako je. Slovakija. Jebote, postrava, brate.